Dražen Ostojić, iz Srpskog telegrafa, ovoga jutra sa nama. Dražene, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Dejan Tomašić, bivši košarkaški reprezentativac. Dobro jutro, dobrodošli. Dražen, ti si dao antitela, čekaj, ti imaš imunitet na koronu? Ima antitela. Trenutno, ne, da. A neki imaju dva put koronu u dva meseca, ja ti čuo sam. Da, čuo sam da će da traje godinu i pol, pa su smanjivali na 3 meseca. Meni je 14. jula prošlo 3 meseca od tog drugog negativnog nalaza. Malo prije toga sam išao u Zavod za sport. Odradio sam testove i tamo su se stvarno začudili, nikad nisu naišli na kog sa toliko antitela. Pitali su me jeste bili u dodiru s nekim koji imao COVID, preko ja sam imao COVID. Pa vidimo, super, sad ste zaštićeni, ali ne znamo koliko će to dugo da traje. Od tada je prošlo jedno 15 dana, onda su me zvali iz instituta za transfuziju da dam krv. Ali naravno morate da odradite kompletne analize, baš da vidi se da li ima antitela i da li je krv zaražena u bilo kakvom obliku. Hvala Bogu nije bilo, tako da sam, mislim, u sredu ili u četvrtak, ja mislim, dao krv, odnosno krvnu plazmu i odazvaću se svaki put kad me pozove. To znači da potencijalno si na taj način mogao da spasiš nekome život, znajući da je to jedan od najrelevantnijih metoda pomoći najkritičnijim pacijentima. Pa pričao sam malo s doktorima, da, počelo je da se daje i uspješno je to i kod nas, valjda i u svetu. I pozivam svakog ko može, ko je prelažao COVID, ko ima antitela dovoljno kao ja što sam imao u ovom trenutku, da to uradi. I da, bitno je da se testiramo što češće, jer u svakom trenutku može da se smanji taj broj i da smo opet izloženi bolesti. Dobro, da se testiraju oni koji su prelažali na antitela, na toj emisiji. Dražan, da nam ne pošalješ ljude da se testiraju na koronu non stop, to nije baš na antitela. Ono što je važno, šta imamo danas, imamo uopšte sporta? Funkcioniše sport, igraju se sve te fudbalske lige, pa nekada je priča bila kad se vrati fudbal, onda ćemo da vidimo da li je korona prebrođena ili nije. Evo, vratio se fudbal do duše bez navijača, učer smo gledali FA Cup, igrali su Manchester i Chelsea. Mi danas u Srpskom telegrafu donosimo centralnu sportsku priču i ovo će život u znaku dvojke. AS Real ima 22 godine, ove sezone je osvojio 2 trofeja sa Madriđanima i dao 2 gola u premijeri, imaće 2 dece sa 2 različite žene. I 2 puta je stigao da prekrši izolaciju, sve u znaku broja 2. Zanimljiva tema u ovom trenutku. I drugog puta će biti golgeter Reala. I nadamo se da će biti... I koji broj nosi? Hoće ga prodati on? Pa, Zidane ga očigledno voli. Nije nešto pokazao. Malo je igrao, dan prije smo doneli također u Srpskom telegrafu priču da je malo igrao ove godine, da je malo doprinao tituli, ali očigledno da vredi čim ga Zidane ovoliko voli. Čekao je u šampionskom timu, bez obzira što nije. Apsolutno, pa da, evo ga sa Peharom, sa Lukom Modrićem se slikao. Naravno, on je osvojio i dao je 2 gola, znači neki učinak napravio za toliko minuta koliko je dobio u prethodnoj sezoni. Kako su najavili, imaće 2 sina sa 2 ove žene, isto su plavuše, dakle, sve nešto broj 2. Tako je, i Mitrović, evo, bočna priča u Srpskom telegrafu, Mitar najbolji strelac u čitavu Englesku, uključujući Premier ligu i drugu i treću njihovu ligu, znači srpski futbaleri, odnosno srpski sportisti treniraju koliko im ova situacija dozvoljava, život ide dalje. Šta je s košarkom? Evo ga NBA, šampioni u Evroligi. Kako će NBA da nastavi sezonu. Je to bez publike, kako će oni igrati? Ne, oni su potpuno zatvoreni u Disneylandu, oni su okupili... Kao junaci iz Disneylanda. Kao i prilike, da. Okupili su i svaki dan rade testiranje i igrača. A čekaj, igraju i koji su testirani? Još uvijek nisu počeli, mislim da počinju. Čekaj, ima nekoj ko testira ih pozitivno i oni će igrati? Bio je ovaj jedan igrač koji je zbog svojih porodičnih problema izašao. On je doneo koronu, naravno on je odmah izolovan. I svaki igrač... Pa Vesbruk, najveći igrač i on je pozitivan. Mislim da on bio ranije, da. Ovo je Williams, čini mi se. Znam primjer Jokića koji je morao 4 puta da se testira. 2 puta ovde kod nas i još 2 puta u Americi pre nego što je ušao tamo. Mislim, oni su jako striktni. Ne znam koliko to je i suma novca koju oni izdvajaju za ta testiranja, ali pokušavaju da završe sezonu. A koliko će to sve uticati na kvalitet samog sportista, na kvalitet igre? Mislim, s tim da... Ne, bilo je neki utakmica u Evropi bez publike, to je izgledalo... Čuo sam se baš pre neki dana sa Duškom Tošićem koji je otišao u Kinu i momentalno nakon sletanja su ga odveli u karantin i to bez, da kažem, ikakvog uticaja kluba. Jednostavno, kineske vlasti odlučuju na taj način da... On je imao privilegiju da može da uđe kao jedan od retkih stranaca koji može da uđe u ovom trenutku u Kinu. I ja ne mogu da zamislim njegov život 14 dana sam u hotelskoj sobi, gde ne može da napusti hotelsku sobu, gde će morati da pričamo o nekom ko treba čim izađe iz tog karantina da igra utakmicu 90 minuta. Mislim da su to enormni napori. Verovatno ćemo biti svedoci velikih povreda, ali šta je tu? To su najveći strahovi bili svih onih sa kojima smo razgovarali. Upravo
mora postati neki kontinuitet u vežbama, u treninzima. Mi znamo posebno sportisti i profesionali da i po dva i tri puta dnevno imaju treninge, da kada potpuno iz izolacije uđu na teren, šta će onda se dogoditi? Prvo, i kakav je njihov kvalitet igre u smislu da to izgleda? Verovatno ne može to da bude na ovom nivou kojem svi očekujemo, kojem pričamo. Mislim da je u ovom trenutku najbitnije da se ove sezone završe koliko je to moguće, što regularnije one gde još postoji mogućnost, a da se onda vidi kakva će biti situacija. Po meni veliko pitanje je šta će biti sa narednom sezonom i narednim sezonama. Kako to može da li se igra Evroliga, da li naše prvenstvo? Pa mislim da će svi oni čekati negdje, ako pričamo o košarci, kakav će biti stav NBA-a, shodno tome, i oni će donositi odluku. Neće biti ni malo lako, jer da ne zaborimo, NBA se igra u jednoj zemlji, a ovdje u, ne znam, 20 ili 30 zemalja se igra evropska takmičenja. Pa je problem iz naše Jadranske lige koja se igra na teritoriji nekoliko zemalja, tako da gde su različite mere i neće biti ni malo lako ljudima koji kontrolišu ta takmičenja. Evo, gledaj, špansko prvenstvo, neka publika postoji tamo. Pa oni da, ali recimo u Engleskoj FA Cup nema nikog i onako baš savlasno deluje, znamo da su njihovi stadioni uvijek puni, ali kao što reče gospodin Tomašević, šta je tu, moramo da se prilagodimo u ovoj situaciji, taj kvalitet, ako je loši moramo da shvatimo, ne možemo i sada očekujemo neki vrhunski kvalitet. Kada ljudi ne treniraju, eto Tošić je 14 dana u izolaciji, kakav je njegov trening, on uopšte ne zna kako ekipa funkcioniše, ne može taktički da razmišlja, ali eto, bitno je da se lopta kotrlja u normalno uslovima koje preporučuju stručnjaci, da se kontroliše to koliko može, pa ako nema publike, nema, u jednom trenutku će valjda da se vrati svijet u normalno, nema šta. Hvala najlepše. Pratimo situaciju, pratimo, evo da samo kažemo danas dodatak u Srpski telegraf Astro, dodatak, koga zanima, šta nas sve čeka, šta zvezde kažu, kupi Srpski telegraf. Poklon u Srpski telegraf. Bolje da ne znamo šta nas čeka. Nastavljamo dalje.